Ja sam Slobodan. Andrijan. Predrag. Može Jela, ako je lakše. Bratislav Rajković. Dragan Dabić. Ana Lakšinić. Miodrag Devačko Mitić. A to su ideje. Za mene su pre svega ljudi sa kojima radim. Neka sposobnost Orion Telekoma da savlada sve neke izazove, iskušenja, probleme, poteškoće. Timski rad, definitivno. Kako da mi rešimo da neko na nekoj planini čuje nekog svoga iz Beograda. To što smo, koliko ja mogu da primetim, svi prilično stručni i sposobni za ono što radimo, je da to upravo snaga naše firme. Prvo procenite dovoljno svoju spremnost da to odradite, a onda ga zaista odradite u roku i na zadovoljstvo klijenata. To je snaga. Orion snaga, to sam ja. Pa da vam kažem, mi smo zajedno kao jedna porodica. Imamo vina? Pa, za sad ne. Tvoj kolega si smeška. Da kažem, Johnny. Kako biste opisali taj Orion tim? Ovaj ovdje nas prati. Energija. To je ono što se mi svim silama trudimo ovdje da odradimo, da uložimo i energiju koju svakodnevno pružimo. Ljudi koji rade u Orionu... To je pokretač posla. Jeste. Pa zar to nije sve ovo skupljeno u jedno? Kreativni ljudi. Tika tak. Ništa, evo sad planiramo da pustim na bazu stanicu u Rašu, u Čajtini i... Ja sam bio. Tamo je šef ovaj. Mladost. Posvećenost da se to nešto drugačije pruži. Pa ja ne bi odvajala Orion srce, snagu i strast. Ja sam programer, meni je sve nove jedinice. Meni je to nekako jedna cjelina, bukvalno jedan organizam koji treba da ima jedna porodica, a mi smo porodica. Što je veća firma, veća je strast. I ti? Jo, ne. Da, nema smisla, nismo jeli ceo dan. Vjetnam. Kako je hrana u Orionu? Odlična. Fantastično. Ko đure. Evo radi. Pratim, unosim klijente i monitoring sistema i tako. Pripadam tehničkoj podršci. Sjajno, zanimljivo, dinamično. Da uradimo nešto što do sada nije postojalo u Srbiji. Jaka sprema da prevaziđe svaki problem koji nastane. To je pre svega jedna sjajna energija koja gura sve nas napred. Ona će stalno da raste. I to što se pomažemo i oslanjamo jedni na druge da bismo završili. Ta energija pokreće ovu kompaniju, pokreće i nas. Taj klik koji se desi u glavi kad dođete i imate izazov da koji vam kažu svi, ma to nema šanse da se završi, vi niste tome dorasli, ma nema teorije. Da imamo vremena i kad je teško da se ne smijemo. I onda probudi se nešto, da li je inat, da li je jednostavno neka luda energija i onda se nateramo i radimo i dan i noć i na kraju pokažemo da to ipak možemo i onda sam zadovoljni izađe i kažemo, mi to ipak možemo. Posla ima uvek. Pa ovde trenutno sedi tehnička podrška, NOC Network Operation Center i VoIP team. Sad sam tek došao u smenu, poslednji podrška sam imao juče uveče. I šta su vam tražili? Pa informisali smo se o usluzi i pomoć oko vanrednog povezivanja, to su neke najčešće pitanja koje su bila recimo sinoć. Orion. Pa skup mladih ljudi definitivno koji jesu posvećeni svom poslu na pravi način. Mi smo porodice, to je tim. Strastveni, predani poslu. Uigran. Orion tim je ekipa. Poveden tom nekom željom da dostignemo taj cilj. Znaju da se ponašaju i pod pritiskom i da se zabave. Super su drugari i naravno podrška je odlična. Složni smo, kad treba se šalimo, šalimo se, kad treba da radimo, radimo. Mislim da smo se svi super. Družimo se i privatno. Timskim radom, uz mnogo šale, uz mnogo smeha i najveći problem je lako rešiti.